Stefan Tomić i Sanja Dimova. Stefan iz Kraljeva, Sanja iz Strumice. Stefan kreće prvi. U timu je Đorđe Davida, nije ljubav stvar. Željko Joksimović. Ovde je Stefanova sestra, rođena, koja jeste Kraljevčanka, ali živi u Crnoj Gori. I došla po ovom snegu da prati brata, svaka čast. Uvek. Ajde čujemo šta je brat pripremio sa Đorđe. Naravno. Više sreće drugi put. Kažeš mi to tako, onako. Vidim da nam ne ide. A još kako moglo je. Iako odeš ti, nešto tvoje znaj, tu će ostati. Nije ljubav stvar, da bi ti je vratio, glede to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moje prodolo. Je li ovo njegova, mislim, muzika, je samo tu negde najbolje nalazi, da? Da, obožava ovo. Evo, Mili, Miliju se baš sviđa, dao mu je već glas jedan. Pa svidjet će se i ostalima. Ajde. To sigurno. Nije tvoja ljubav stvar, da bi ti je vratio. Gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, to moje prodalo. Ajde! Idi samo, samo idi tamo, leti me, aj srce drugome daj, a znaj da s Bogom nije kraj. Nije moja ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje. Kraljeva se prebacujemo za Strumicu. Odlazimo za Severnu Makedoniju. Sanja Dimova ima 20 godina. U timu je kod Cecara Žnatović. Pusti me da nađem srcu lek, prva pesma. Goca Stojićević je u pitanju. Ovde se nalazi Sanjin brat. Dobrodošao. Da, dobrodošao. Si dobro? Odlično. Odlično? Da. Ajde vidimo šta je tvoja sestra pripremila. Radi ću sedeti u kući, život svoj, neću da me pitaju za tebe i zašto nisi više moj. Neću da me pitaju za tebe i zašto nisi više moj. Da te zagrlim i pa još jedno oči da ti polubim. Mi me razbiraš? Da, da. Je li ima tremu? A, malo. Ima malo, a? Malo, da. Da, je li vežbala, radila nešto sa Cecom? Pa da, da. Dogovarala si i to? Da, da, da. A najviše voli ovu narodnu muziku? Da, da, da. Dobro. Najmnogo to voli. Aha. Nema još glasova, ali ajde, držimo palčeve da bude, a? Da, da. Ajde. Molim te, pusti me da nađem srcu lek. Shvati me, neću više da ti budem druga. A tako želim čvrsto da te zagrlim. Jednom hoću da ti poljubim.
Tako. Bravo, blagodaram, hvala Sanja, idemo dalje, ponovo se menjamo. Stefan Tomić iz Kraljeva. Januar bio snežan. Ovo je crni sneg. A onda bude crni sneg. Cece i Ace, jel? Pa, Hari Matahari. Ali Hari Matahari, Hari Matahari, da. I, dobro. Pada crni snijeg, pada po nama, napada osvi, sedam metara duge za noći, preduge metar po metar, za svaku godinu koju si bez sna, sama provela dok si me čekala, koliko pobjede, toliko poraza, koliko izdaje, toliko predaje. Da bi me na kraju ostavila ti. Sad ovo nije tačno. Ja znam, neću te prevoljeti, mogu ja zbog tebe brzo umrijeti. Al znam, nešto drugo plaši me, možda ću preživjeti. Nešto sad zamišljeni? Malo da. Viki daje ritam, dao je do duše glas kao Jana i Mili. Koliko pobjede, toliko poraza, koliko izdaje, toliko predaje, da bi me na kraju ostavila ti. Ja znam, neću te preboljeti, mogu ja zbog tebe brzo umrijeti. Al znam, nešto drugo plaši me, možda sada Stefan ostaje na tri glasa, a vidjet ćemo do kraja. Ponovo Sanja Dimova, Ceca Izabela, pesmu njene kume. Mislim Viki, crna bela. Mislim crveno na belo. Pa ne znamo tko. Da. Polako samo, nemoj se nerviraš. Ne. Sad ćemo da vidimo šta će da radi sestra. Jedino moje, kad se čaša prelije, sećanja bole kao suze dečije. Opriznala ne bi, to ni samo i sebi, da mislim o tebi i da nemam sna. Kamo li neko od srca daleko, da samo zbog tebe još uvek živim ja. Evo duša, evo telo, ne veruju baš. Šta misliš, šta je? Ne znam, ta non stop je vežbala, ali... Evo duše, evo telo, evo sve crno na belo, evo ponos, evo stid, pa nek udarim u zid glavom, ako me opet prevariš. Evo duše, evo telo, Tri, tri. Da zaključimo da je 3-3. Tako je žiri rekao.
3-3, ujednačeno srednji. Mislim, kakva bi bila ovo konstatacija, a počelo je nekako dobro. Evo, čim je Stefan počeo da peva, odmah je dobio glas od Milija i od Violete. To je bilo ali, dobro, za pobednika. Da, tako je delovalo da će krenuti fenomenalno, onda se nešto poremetilo. Stefan Tomić, 27 godina, Kraljevo. Dobroveče, dobrodošao. Đorđe, tvoji mentor. Hvala. Podrio te je, kao što oni to uvek i rade. Isto tako Ceca i svoju predstavnicu u ovom duelu, Sanja Dimova, 20 godina, strumica Severna Makedonija. Dobro nam došla. Ovde ima jedna loša vest, a to je da ne možete oboje da odete u Baraž. Takva su pravila, dakle, jedno od vas u Baraž, a ja, pazi, drugi će morati nismo se da ode kući. Pogledali. Znam, gledao sam vas. Pogledali se nismo. Znam, vidio sam. Ja želim da kažem, prvo mi je žao što sada već u startu znamo da će neko da ispadne. Ako već moram da dam neki ono krivo sedi pravo govori prednost nekakvu, dala bih je kandidatu broj 1. Isključivo i samo zbog prve pesme. Druga pesma je bila katastrofa. Fijasko. Katastrofa. I tu ću se zaustaviti. Dobro, to nije pesma za tebe. I prva nije bila dobra. Ta pesma nije za tebe. Ta pesma se ne peva tako. Ti nisi figura koja može da iznese tu pesmu na takav način kao što su je pevali Aca i Svetlana. To nema veze sa tobom. Ja mislim da je on Maro Harijevu verziju pevao. Harijevu pevao. Da, čak si pevao sa Jekavicom. Da, okej, dobro. Ovaj, što se negde čulo. Pa kao, hajde, ima logike. Međutim, meni i dalje to negde nije bilo to. Što se tiče kandidatkinje broj 2, vidimo jedno vedro biće sa ovolikim očima, međutim, prelepog osmjeha i sve je super, ali te večeras toliko glas, zapravo konkretno intonacija, nije slušala da nema potrebe da komentarišemo bilo šta drugo, jer je intonacija početak svega. Dakle, da li će neki ukras da se omane ili ne, koga briga, ali biti u intonaciji moraš. Dakle, pogotovo druga pesma. Prva još ih kudi kamo, a druga od prve reči pa do kraja. Mislim, ajde možda negde sada da ne gledamo u najsitnija crevca, ali opšti utisak je da te zaista intonacija nije slušala večeras. I služila. Dobro, Ana. Stefane, počeo si fantastično. Najpre da pohvalim tvoj styling, dopada mi se to kako si se obukao večeras, onako lepo. Ja moram da kažem da je Dejan Milićević zaslužen za... Lepo, nisam znala, a i da sam znala, rekla bi. Ali dopalo mi se. I ti si to uspeo lepo da izneseš to delo, ali ima jedna velika začkoljica kod druge pesme. Znaš šta, nekako su na isti fazoni. Već si u prvoj pesmi iskoristio one visine u kojima ti... kojima ti prilično dobro vladaš. Izvini što se prekidam, Ana, ali istovremeno ispada da on zna da peva samo gore. Pa tako si, to si... Samo si tu sam pojeli. Uspevao i strofu od prve pesme, neverovatno. Pa nije, u prvoj pesmi je strofa bila dobra. Neverovatno. Bila prva pesma fantastična za pomoć. Pa dole je pevo, šta? Svaka je, dole je pevo. Ali kako je ušlo onu modulaciju u prvoj pesmi u prvom delu? Ma, savrš, cijela prva pesma. Nemojte, ljudi, nije savrš. Dobro je bilo, nije savrš. Hoćete me pustiti? Kažem šta imam. Moj stav je da si se ponovio u drugoj pesmi. Nije ti trebala uopšte druga pesma. I sam ćeš čuti kad budeš preslušavao, imaš ti vrlo dobrog sluha i znaš da proceniš šta to valja, šta ne valja. Kod Sanje Dimove, kad sam sabrala i oduzela prvu i drugu pesmu, prva pesma previše trilera, to Goca Stojićević ne peva tako. Peva ravno, maltene, sa po nekim sitnim, lepim, onako, ornamentom, ukraščićem, a ti si baš pa previše, pogotovo strofu, trilerisala, ali ti lepo zvoni glas, sviđa mi se, onako kako tvoj glas odzvanja. Crno na belo, u toj pesmi si bila bolja, pa zato moj glas, kad sve saberem i oduzmem, to ti je to. Dobro, Snežana. Kraljevčanin moj, pa dajem Kraljevčanima glas na neviđeno, ali stvarno druga pesma je bila totalni fijasko. Meni nije ni prva bila savršena, ali je bila mnogo bolja. Mislim da te to koštalo. Ovo drugo, sve što su rekli, to je to. Dama, preslatka, prelepa,
suviše šumadijskih trilera u prvoj pesmi, da ne ponavljam ono što je Ana rekla, apsolutno se slažem s tim. Međutim, bilo mi je žao baš da imaš samo dva glasa i zato sam ti dala ove druge glasa, ali ako prođeš dalje, moraš mnogo toga da promeniš u svojoj interpretaciji, da znaš da razlikuješ stilove, jel? Ne peva se svaka pesma na isti način, a ti si bukvalno obe pevala malte ne na isti način. Dobro, Viki? Što se tiče Stefana, meni smeta što si ti u drugoj pesmi menjao melodiju. Neću. Pogotovo u strofi si menjao melodiju. Nije, Viki, izvini, moram da upadnem. To je apsolutno od A do Š metrika koju je radio Hari Varešanović. Ali apsolutno od A do Š. Melodija. Apsolutno od A do Š. Melodijska linija. Apsolutno od A do Š. Pa drugačije je pevao. To je original i mi smo radili po originalu. Ovde piše Cetar Arnatović i Jaca Lukas. Ne. Ovo je verzija, pogrešno napisano, ovo je verzija grupe Hari Matahari. Dobro. Hari Matahari i Hanka Paldum. Tako je. Ali od A do Š preslikano u bobu. Ja sam to uzela kao zamerku, ali sam ti dala glas. Što se tiče Sanje, meni si Sanja ti bila bolja u pesmi Crno na belo. Bila si mi tu nekako veselija, lepršavija. Mislim da ti je falilo malo energije i da si od tvoje treme i od tvog straha pa si bila više nestabilna, ne intonativno, nego koliko si ti kao ti bila nesigurna. Eto, to je jedino što bi moglo to ti nađem kao zamerku, ali Crno na belo mi je bila bolja. Dobro, ajde, evo, Mili, nastavi. Stefane, prva pesma znači neverovatno. Sve od početka do kraja, tvoj izraz lica, tvoj styling, tvoje pevanje, čak i ta niska laga, predivno si ušao u pesmu, sigurno. Druga pesma, totalni promašaj, ne tvog pevanja, nego zašto ti pevaš tu pesmu. I to je nešto što se tebi kao jednom od favorita, što se mog ukusa tiče, više nikada ne sme desiti. Za tebe moraju biti... Pitanje je kako bi Joksimović otpevao Crni sneg. Razumeš? Te pesme nisu za tebe, tu kod tebe nema šta da se eksperimentiše. Ti si fantastičan performer, fantastičan glas i tvoj instrument je povezan sa tvojom emocijom. To je nešto što se retko dešava i samo, znači, odabir pesama. Druga je totalni promašaj. Kandidat broj 2, previše grešaka. Jednostavno, u sve, ja sam se baš trudio i pokušao sam malo da ti dirigujem i da te opustim, ali jednostavno greška za greškom. Na ulazu, na izlazu, na ovdje, više izgubio sam se u greškama, zato nisam dao glas. Dobro, i Bosanca, čujemo. Pa ja bih rekao jednu stvar. Prvi kandidat, ja tebe nisam prošli put, kad si zadnji put takmičio se ovdje, ja sam rekao da sam te gledao i da sam poklekao pred tvojim šarmom. Međutim, sad sam bio uporan i gledao i rekao sam ti prošli put neću te gledati više, nego ću te samo slušati. Prva pjesma bila je odlična s tim što niko ne reče, sam ulazak u pjesmu je bio katastrofa. Tararira ti ti ti, to si promašio, drugi put se ukrcao. Isto se desilo u refrenu, prva četiri tona, isto fula. Ja se ne bi složio. A druga pjesma, ba ti se možeš slagat, ne slagat, suđi panjeve pa se slaži. Baš je ušao na strofu i na refrenu. Nije ušao i tačno. Ajde, ja se tebe nisam petljio. E, druga pjesma. Druga pjesma, ja nisam slušao ni jednu ni drugu varijantu. Jesam slušao, ali nisam obratio pažnju. Mislim da je greška. Možda je uzeta matrica Đole od Cece i Lukasa, a on je pjevao drugu melodiju, u džezu je dozvoljeno, ako je to džez, onda je to u redu. Ali je bilo falš, odnosno ispalo je kao da se nisi sastavio sa strofom. Hvala lijepo, zato ti nisam glasao. Dobro, što se tiče druge... A, izvinjam se, izvini, Bože. Ne, molim te, završi. Što se tiče druge kandidatkinje, od tebe ima štofa, odlična ti je boja glasa, neverovatno ili nevjerovatno za Makedonku da imaš sladak triler srbijanski. Odličan, odličan, pretrpano i nesigurno i nesređeno je bilo, sa mnogo falša, ali sam pohvalio ovo od tebe, ima štofa, imaš dobar atak.
kad pjevaš, ne znam sad šta si pjevala, evo, evo, na, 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 razumiješ, ja ne znam tu pjesmu, sad sam je malo čuo. E, moj Bosanac, kako si ti, vidi, posmatram te od septembra mjeseca, od prve emisije one, kako si se podsecio, veruj mi, evo, ne, samo, ja samo te govorim, iz emisije ali, u emisiju, ne, nema veze, mislim, ali hoću da ti kažem, kako si se posvetlanio, podsecio, pa to je nevjerojatno, ja. Da. Ti! Ja! Ti! Pa ja sam tvrd kao drijen. Tebe, ceca, nema šanse. Pazi, ja sam kao cement i... Samo da kažem, kada on ceca, pre dosta emisija, uvati on cecu pod ruku, kako ceco, ono i kaže, dođi ti vamo mala da ja tebe naučim šta će ti da govoriš o... Ali, šta se desilo? Kontra! Ceca izgleda njega uvatila pod ruku i rekao, dođi ti brkati ovamo da ti ja kažem. Pa da ti kažem. Veruj mi da je to bilo tako i da možda to gledalci bilo, se ne sećam. Slušaj, gledalci to još kako znaju. Đole, izvoli. I šta si teo da kažeš ovako, sad? To sam što se tiče da se Milijeva... Da se Ceca zaljubila u mene. Jel? Čekaj bre, polako. Što se tiče Milijevog tri puta što ti je ponovio, ali rekao je istu stvar. Bilo bi mi draže da je 103 puta ponovio. 503 puta da je ponovio. Što se tiče Bosanca, dolazimo na ono što sam ti ja govorio. Prvi i posljednji put, ukoliko prođeš, ako ne prođeš, šta da radimo? Ali to sad važi i za moje kandidate i dalje. Nikad više na vašu emociju neću leći. Sve što sam ti rekao da je opasno, kada to zagrmi i zabruji, da će te bas zaneti u falš i tako dalje, to se upravo i dogodilo. Na probi toga nije bilo. Ali evo, to se sad dogodilo. Prema tome, ovo je pre svega moja greška što sam bio mekan prema tebi, jer si ti meni moj Jesenjin u ekipi, a onda tvoja idiotarija na kojoj si ti insistirao, što ako prođeš, šanse nema više. Da se ovako tužno i očajno osjećam, a znam kakav si potencijal. Ovo je bruka za tebe i za mene, ali pre svega za mene kao za tvog mentora. Pa ispada, Đole, da je on u prvom krugu, kad je sam sebi odabrao pesmu, bio je najbolji. Nije, sam... nego je i u drugom krugu Saša imao pesmu koju sam odabrao, a ne, na ovoj, dobro, prva pesma, a na ovoj trećoj pesmi, na, u ovom trećem krugu, na drugoj pesmi je toliko insistirao i toliko dao sve od sebe i toliko skinuo, zato kažem da je to Hari od A do Š, jer sam to čuo 8 puta između ova dva kruga, svaki put kad smo imali problem. Ali ova, Đole, matica, ova matica je nezgodna za premisiju. Upravo to. To je, ne verujem. Ali, i dobro, desilo se to čega sam se plašio. Dobro, Đole, hvala. Daj da čujemo Cecu. Pa što se moje kandidatkinje tiče, ja mogu da kažem mojim kolegama da ona uopšte nije falš pevač. Jeste se večeras to desilo, naravno nisam gluva. Verovatno splet poznatih okolnosti, trema, možda je i prehlada i šta sve već, ali šta je bilo, bilo je. Drugo, upravo je Bosanac, ona ima taj slatki triler i ona peva potpuno atipično za jednu Makedonku. Ja sam insistirala da... Molim? Reci Popoviću to. Ja sam insistirala, evo ona može to i da kaže, da peva na makedonskom, na svom maternjem jeziku, da bi bila slobodnija, da bi bila opuštenija. Ona je insistirala na srpskom programu, ja sam je poslušala, on ima to sladak taj izgovor. Ma slatko, ko šećer. Jeste, i to, tog slova L, i meni je to toliko simpatično. Jeste, malo nije više trileri. Nije L, nego L. Tako je. Sa J, malo. I ona je malo više trilerisala večeras, to je istina, to smo ispravljali na probi. Sramotno. Ali šta je tu, je da si ti meni živa i zdrava, pa ako ne prođeš, sljedeće godine si dobrodošla, ja te čekam. A za sada vidjet ćemo šta će sala odlučiti. Da vidimo tantalove buke sada. Da, sad već i trema. Ali vi stvarno, ja ne razumijem ovaj žiri. Pa šta je falilo još jedan glas za jedinicu, lepo? Dečko bi otišao u baraž, ovu bi lepo Makedonku pustio. Pa nisu se dogovarali, lepo je Makedonku. Prži se na ulju, polako. Ne, ne, stavili ste me u problem, zašto čuti, Đole, molim te. Koliko si glasova dobio u prvom krugu? E, sad... Ma dobro. Oko 5 komada. U drugom... Jesam ja uključen? Kaži na mikrofon, ozvučen si. Da rešiš problem. Ne, nemoj da mi pomogneš, ja samo jednu stvar hoću da kažem.
ovde sada moram da se odlučim čak između Đoleta i Cece. A razlika u ljubavi mojoj prema njima je 99 prema 1 za Cecu, to moram da kažem. Da, Đole, znači, izvinim, ali... Ja uvek da si, iskren. Vidi, da si sa Milijem ovde... Bosancu, brate. Ne, da si sa Milijem... Samo iskren. Šta pričaš Bosancu? Da si sa Milijem, ja bih rekao 50-50. Pa ne takmiči se Ceca i Đole. Ali ne idu u baraži je i kandidat 1 i kandidat 2. Pa ništa nas ne košta kad slušamo baraz da preslušamo... Ne, krše se pravila, izvinim. Neću mu cenu da moj kandidat ispadne... Šta sam ja rekao, Viki, posle prvog kruga? U prvom krugu smo menjali, ajde, puštali ovo, ono... Od drugog kruga... Opet kršimo, opet si menjali u drugom krugu. Ne, striktno se držimo pravila, moli vas. I to je, to nema šta. I tako je bilo u drugom krugu, tako i u trećem, tako će biti zaključno do finala. Posle u finalu neka gledalci odlučuju ko će da pobedi i tako dalje, to me posle više ne zanima. Znači ide u oboje kući. I ta opcija postoji. Ajde. Postoji opcija da oboje pošaljem kući ili da jednog pustim u baraž. Ne! To pomoći. Šta je ne. Sad? Pa evo, pitaću vas. Što? Evo. Imam pravo da ne kažem. A na koga bi pustila, jedinicu ili dvojku? Nećemo reći. Nek se peče. Ne bih da ti pomažem. Bravo. I to je pošteno. Do sada, s koga bi pustila, jedinicu ili dvojku? Evo ga, tvrdi mašlačak. Da. Ne bih da ti kvarim zadovoljstvo, a svoje najviše. Maro, koga bi pustila, jedinicu ili dvojku? Ne, ti si rekla jedinicu, to si rekla. Mislim da je srknula nešto. Mara je rekla. Maro, džubre je jedno bezobrazno. Vidi ovo, ja je pitam, ona pije čaj. Pa normalno. Hoće da kažeš, šta je maca pojela jezik? Vidi. Snežana. Ne, ne. Mili, bar ti reci nešto. Ajde ti sad bukvo, kad sam ja maslačak, reci. Ajde, tvrdi. Ajde, Viki, da čujem tebe. Ja ne bih da tvoju direktorsku poziciju dovodim uopšte u nekim određenim položaj. Dobro, znači, kad su druge stvari u pitanju, Ceca, pa to je moja kuma. Pa ja bi za Ceca... Viki, razočarala si me. Trta Mile. Ne sme niko ništa da kaže. Nije prpa, nego si ti direktor i ti trebaš dobro. Dobro, ja sam sudija, nisam direktor, ajde, ja sam sudija. Pošto Mili ne sme da kaže, evo ja sam ti rekla. Vidi. I jedan i drugi. Baraž je to, ne idu oni direktno. Slažem se, ali držat ćemo se propozicija i tako će biti do finala i to je to. Ja moram samo da kažem da je kandidat broj 1 od prvog kruga meni favorit. Naravno da ću njega pustiti, tu nema šta. Ceco, izvini, molim te, volim te i dalje. Pa šta da radimo, šta je to? Je to. Pa dobro, donali odluku i to nije delovalo tako, da će i tako jednostavno uraditi, ali na kraju, Stefane, bravo, evo. Posle kakvih odluka si prošao, ali do baraža. Znači, ništa nije gotovo i vidjet ćeš verovatno za drugu pesmu sa svojim mentorom, koja nije bila tako dobra, da, koju ćeš pevati, da li možeš prvu? Eto, imaš dovoljno vremena do baraža. Sanja, hvala što si učestvovala. Srećen put, pozdravi sve u Makedoniji i očekujemo te. Ne može prvu da peva, može samo drugu. Stefan, ipak samo drugu. Samo brze pesme se peva i to je to. Dobro, ja sam rekao da se konsultuje sa svojim mentorom, ako sme da promeni. To je to, idemo dalje sa muzikom. Valjda će biti jednostavnija odluka u nastavku. Mislim, mi bi to ovako iskreno želeli.